Ako želite da kupite jeftine i pozdane igre, tu vam je Instant Gaming, link vam se nalazi u opisu videa. I poradno ljudi, dobrošno video ljudi, da sam odlučio da uradim više taj napokon na GTA Challenge. Napokon su radili GTA Challenge, ali nisam ošte zrobom sam klip, ali da sam odlučio da uradimo. Hvala vam GTA Challenge, jer ja sam čustio. Tu sam neko klijeta na vrata, ali dobro, sve moj tako kretije da. Ali bitno, i sada ćemo da uzmemo Vegetu, da vidite li pio Vegeta, Ordina, držaš ovdje, poste Vegete i da ne trku možda, šalite, odmah ćemo to na tu da uradim, da tu više ne mučim sa ovom Vegeta čanče. Idem da zagledam kašu, Bože da tu mi na pomoći. Skoro pjena plana, Gledajte da sam ovako, Možda ti ljuda čoveč, ali ovo je, ovo je glasno, prestano. To nije uspio se gleda. Na ovaj, čemu će mi da bo serijer ima 3 mjeseca sigurno. Ali nikoga nisam ti uraditi. Sada ćemo da ponovimo neke challenge. Uradit ćemo kata challenge i uradit ćemo ponovno rakija challenge. Možete prošli put su rekli da mi je rakija challenge i da sam pio vodu, ali nisam pio vodu, ali opet ću prviti da vam dokažem da je to rakija. Nema. Sad, šta vam dokazujem? A ovo je to od naše klipa i ako vam se nadalo video, svi da dajte like, share i subscribe, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!